28. oktobar, datum kada je rođen Jigoro Kano, osnivač judo, obeležava se širom planete kao svetski dan ove veštine. Danas je na prigodan način obeležen i u Pirotu. Inače, ovaj sport je posle fudbala najpopularniji na svetu po broju nacionalnih saveza i registrovanih sportista. Škola Sveti Sava i grad Pirot uključeni su u projekat judo u škole. Zahvaljujući razumevanju vlade grada i učešću naše škole, osnovne škole Sveti Sava. Jedan smo od retkih gradova, zapravo u Srbiji je svega 9 gradova prošlo kroz ovaj projekat, odnosno prolazi kroz ovaj projekat, kako bi se džudo jednog dana, zdravlje Bože, uveo kao obavezan predmet, što i jeste cilj ovog projekta. Projekat džudo u škole je već zaživeo. Interesovanje dece i roditelja je veliko. Prvi efekti su odlični. Imamo preko 130 deteta koja pohađaju nastavu džudova. Ja sam prosto prijatno iznenađen odzivom dece koja dolaze. Imamo malih problema s obzirom da nismo u matičnoj školi, da imamo samo jedan termin dnevno, tako da zbog velikih grupa deca imaju jedan put nedeljno nastavu, ali verujem da ćemo sa prelaskom u matičnu školu te probleme rešiti i deca će imati sigurno minimum dva puta nedeljno i da ispoštujemo plan i program koji je za nas zadao Džudo Savez Srbije. Deca uživaju na časovima džudoa. Ja se zovem Iva, ja sam treći razred, učiteljica Snežane Gogić i meni se džudo sviđa jer su moji tata i baka trenirali džudo i rekli su da je to mnogo lep sport i ja sam pristala i meni se svidio i ja ću da nastavim dok god mogu da treniram ovaj sport. Ja se zovem Luka, prezivam se Stefanović. Džudo mi se sviđa, baš. Su teški trenici? Ne. I prvi sam razred. Ja se zovem Jovana i prvi sam razred i mnogo mi se sviđa džudo. Kakvi su treninzi, je li to teško? Ne? Pa ne. Lako. Hoćeš li nastaviti da treniraš džudo? Da. Ja se zovem Miloš Mančić, imam 9 godina i sviđa mi se džudo. Hoćeš li nastaviti da treniraš? Da. Tu stekao neke nove drugare, kakvi su treninzi? Pa i nisu baš neki novi drugari, svi se poznamo iz škole i svi se uvek igramo zajedno. Na današnjem javnom času trener džudo kluba Pirot Dragan Zdravković održuje kratko predavanje o istoriji ovog sporta, a potom su deci koja su uključena u projekat džudo u škole podeljene diplome Svetske džudo federacije i Džudo saveza Srbije.